Suzana Đonić, supruga Gorana Đonića koji je osumnjičen da je ubio rođaka Gorana Đokića i njegovu porodicu, rekla je da istina treba da izađe na videlo i da njena deca, koje su takođe u pritvoru, nisu kriva. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Ne znam zašto je produženo, deca su nevina, imaju svedoke, imaju sve, nema dokaze nikakvih protiv njih. Ne znam više zašto leže tamo i zašto cela porodica pati, i svi pate, i deca, i svi. Za supruga, pravda neka pobedi, istina neka izađe na videlo, nemam komentar, drugi nikakav, stvar. Kaže ti da Nova godina, deca pitaju... Idu praznici, sve, deca čekaju otac da im dođe kući, da bude sa njima, to je to. Kad ih posetite, kako se osjećaju, kako im je, mislim... Pa kako je teško, kako, možda im bude i oni pitaju za decu, pitaju za kuću, sve. To. Vi ste se, pretpostavljam, nadali da će njima da bude ukinut pritvor? Pa nadamo se već 3 meseca, oni su meni inspektori rekli još odmah da će da ih puste, jer deca nisu umešana ničim u zločin, niti su, ovaj mlađi je bio na bazu 21 dan, stariji, isto ima svedoke, radio je te noći i sve, deca su stvarno dobra. Nisam očekivala da im produže pritvor. Deca su nevina, imaju svedoke, nema nikakvih dokaza protiv njih, ne znam zašto leže još tamo. Cela porodica pati i svi pate i deca. Za supruga pravda neka pobedi, istina neka izađe na videlo, nemam drugi komentar, rekla je Suzana. Takođe je napomenula da je odlazak u posetu u pritvor teško pada i da se nadala da će njeni sinovi biti pušteni. Idu praznici, deca čekaju da im otac dođe kući da budu sa njima. Teško je, kako može da im bude, pitaju za decu, pitaju za kuću. Nadala sam se da će da ih puste, rekli su da će da ih puste, oni nisu umešani. Mlađi je bio na bazi 21 dan, stari ima svedoke, radio je, deca su stvarno dobra, dodala je ona. Sudija za prethodni postupak Višeg suda u Nišu produžio u petak za još 30 dana pritvor Goranu Đoniću iz Moravca, njegovim sinovima Stefanu i Milanu, te Kostadinu Miloševiću i njegovom bratu Aleksandru iz istog sela, osumnjičenim za teško ubistvo tročlane porodice Đokić. Đonić i njegovi sinovi uhapšeni su 21. oktobra ove godine, a dan kasnije i braća Milošević, poznata kao Jojke. Goran se sumnjiči da je brata od tetke i njegovu porodicu u noći između 26. i 27. septembra usmrtio hicima iz pištolja u ataru sela Moravac, gde ih je namamio pričom da mu je potrebna pomoć jer mu se vozilo pokvarilo. Njegovi sinovi se sumnjiče da su takođe učestvovali u zločinu, ali se tužilaštvo još ne izjašnjava o njihovoj ulozi, iako je nesumnjivo da nisu bili direktni izvršioci, jer i jedan i drugi imaju neoborive alibije. Braća Milošević uhapšena su nakon što ih je Đonić optužio da su oni inspiratori, ali i direktni izvršioci nezapamćenog zločina. Pritvor im je poslednji put produžen 19. novembra, a kako je rok ove mere istekao po prethodnom rešenju, danas je odlučeno da bude produžen.